Zdravo svima, ja sam Nevena Ja sam Jelena. i dobrodošli u novu epizodu Unlock Your Serbian sa Jelenom i Nevenom. Dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta. Danas razgovaramo o hrani koju Srbi najviše jedu. Sada je u Srbiji period kada su slave. Slava je jedna porodična proslava u Srbiji. Ovo je jedna religiozna proslava i tada zovemo goste kod nas kući. Nevena, šta tradicionalno spremamo? Koju hranu pravimo za slavu? Slava je ili posna ili mrsna. Kada je slava posna, znači da ne jedemo meso, ne jedemo ništa od mleka, ali jedemo, na primer, ribu. A kada je slava mrsna, jedemo sve. Jedemo i meso, pijemo mleko i tako dalje. Na slavi ljudi često prave hranu od svinjskog mesa, dakle od svinjetine. Ovo je takođe najpopularnije meso u Srbiji. Da, svinjsko meso se jede puno u Srbiji i postoji jedno jelo koje ima uglavnom na svim slavama od svinjskog mesa i koje ja ne volim, a to jelo se zove pihtije. Ovo jelo je specifično zato što ima neki želatin, a pravi se od mesa. Ja takođe ne volim pihtije i nikada nisam probala ovo jelo. Još jedno jelo koje je veoma popularno u Srbiji i koje mnogi ljudi mnogo vole jeste sarma. Sarma nije samo srpsko jelo, ali svi ljudi ili skoro svi ljudi vole da prave i da jedu sarme. Jelena, šta ti misliš o sarmama? Ovo je jedno toplo jelo i jako jelo zato što je često masno. Stavljamo ulje i ovo jelo jedemo zimi. Sarmu pravimo od kupusa i od mesa. Ovaj kupus nije sveži kupus koji možete da kupite na pijaci ili u prodavnici. Ovo je jedan kiseli slani kupus koji pravimo posebno za sarmu. Ja ne volim mnogo sarmu, ali sarmu takođe jedemo u velikim količinama. Dakle, često pravimo veliku šerpu ili veliki lonac sa 15, 20, 25 sarmi i cela porodica jede sarmu 2 ili 3 ili možda 4 dana. Da, zato što sarmu često pravimo kada ima neka proslava. Na primer, za Novu godinu, za slavu, za Božić i tako dalje. Jedan specijalitet koji stranci vole da jedu u restoranima ili koje lokalci uvek govore strancima da treba da jedu, jeste Karađorđeva šnicla. Ovo je svinjsko meso koje ima unutra kajmak. Kajmak je specijalitet koji je kao sir, ali ima više mleka i veoma je ukusan. Karađorđeva šnicla je dakle kombinacija svinjskog mesa i kajmaka i
Ovo često jedemo zajedno sa krompirom. A Jelena, šta obično jedemo za doručak u Srbiji? U Srbiji je doručak uglavnom slan i to znači da često jedemo nešto iz pekare. U pekari možemo da kupimo burek. Burek je tradicionalno jelo na Balkanu, ne samo u Srbiji, i u Bosni, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori i tako dalje. I burek u Srbiji može da ima meso ili može da ima sir ili ponekad burek nema ništa. Ponekad imamo prazan burek. Međutim, ljudi iz Bosne govore drugačije o bureku. Oni ne kažu da burek može da ima sir ili da može da nema ništa. Oni kažu da je burek samo sa mesom. A ako ima sir, to je sirnica. To nije burek sa sirom. I na Balkanu mi se šalimo. Dakle, mi pravimo šale zato što ljudi iz Bosne ovo gledaju veoma ozbiljno i kada je neka utakmica, neki sportski događaj, na primer, ljudi iz Crne Gore su govorili burek sa sirom zato što su želeli da provociraju ljude iz Bosne i ovo je bilo smešno svima. Da, ako idete u Bosnu, ne možete da tražite burek sa mesom, kažete samo burek ili sirnica ako želite sa sirom. A u Srbiji i na Balkanu generalno imamo još jedno jelo koje pravimo od crvene paprike. Kako se zove ovo jelo, Nevena? Ovo nije jelo, ovo je kao sos ili kao dodatak. Dakle, ovo jedemo zajedno sa mesom ili sa salatom. Ovo je ajvar. Ja mnogo volim ajvar i uvek kada sam u Srbiji jedem mnogo ajvara. Da, ajvar je kao sos koji jedemo sa još nečim. Ajvar nikad ne jedemo sam. I u dužoj verziji ove epizode razgovaramo o slatkišima, dakle razgovaramo o tortama, kolačima, čokoladi i keksu koje jedemo u Srbiji. Ako želite da čujete dužu verziju ove epizode i da gledate transkript, vokabular i vežbanja za ovu epizodu, možete da idete na naš Patreon. I mi se čujemo i sledeće nedelje. Čujemo se. Ćao, čao! Ćao!